Članovi Novopazarskog gradskog odbora Srpske napredne stranke posetili su porodicu Radomirović u Deževi kako bi im uručili paket sa životnim namirnicama u okviru akcije Pomozi komšiji. Na ovaj način novopazarski naprednjaci nastavljaju da pomažu najugroženijim žiteljima Novog Pazara. Porodica Radomirović veoma teško živi, pa im je ovaj gest članova Srpske napredne stranke i tekako značajan i važan u ovim teškim životnim trenucima. Puno mi znači, svaka pomoć je dobrodošla zbog dece. Nitvica, nemamo posla, ne radimo nigde, vidite kako je ovo. A uglavnom zahvaljujem se Srpskoj naprednoj stranci na pomoći i narodu ko može pomogne sve. Koliko je ovo moguće. Sad djeca treba u školu, treba pomoć, dosta treba pare, treba knjige, treba obuće od djeca. Sve to ide, trošak je veliki, primanja nemamo nikog. Novopazarski naprednjaci nastavit će da pomažu onima kojima je to najneophodnije, poput porodice Radomirović koju su danas posetili. Gradski odbor Srpske napredne stranke nastavlja akciju Pomozi komši. Danas smo ovde u poseti porodici Radomirović, gde smo doneli jedan paket osnovnih životnih namirnica kako bi im pružili prvi vid pomoći. Oni žive u jako teškim uslovima i nadamo se da je ovo samo neki prvi doprinos ovoj porodici, da ćemo i dalje pomagati i tu smo na usluzi svim građanima kojima je pomoć neophodna. Skoro svake nedelje radimo akcije Pomozi komši i tako ćemo nastaviti i u buduće.